Meni Peter bi pet njemu, eto ga. Svi se etni zavili. To najbolj, to tako funkcionira, je. To je naša država. Ovo je Balkan. Jure, idemo na referendum. Idemo glasa za. Ma idemo i njeba matrici. Idemo u EU. Kad je referendum? Sad, krajem prvog. 22. prvog, da. Možemo mi u EU, Balkanci, Balkanci. Normalno, da, gledaj Njemačku na što to, mi će ima ih više raz tamo nego ovdje. Je. Like a boss. Luk, luk. Kurac, palac. Moglo je gore. Nije ovo. Nema zelena. Dobro. Evo ga. Ne, Fabian, ne. Ako me neko neće slušati, to si ti. Pa isto je 11. Je, ima će izjednačiti. Imaš još 6. Ti ne bi da Slovenac ima. Onda lako propadiš to će. Molim. Digne, baba, digne. Rekao sam, ako on digne event, ja odustajem. Ovo je greši se nikad ne pojavljaju. Mislim, sad nisam daleko, ali neće ne pojavljivo. To treba digne. Daj mi se samo maknuti kamere. Aha. Da što mogući ti u kameru zabiti kartu da, da vide ljudi kaj pitaju. Tako lijepo, hvala. Kaj
Dobro? I? Dobro je piti. On je zvađa. Thank you.
Uzmeš lepo, ostaći na lajc. Staviš lepo, staviš lepo, tako da se to... Koliko je? Da, da ne stavi lepo. 3 minuta i 22. Hvala. Sve to je bilo. Ok, došlo mi se 7 minuta i 3-2. Počinje novo doba, da pa je 5-0. 7-0.